Čega ima najviše za sad? Plastike, folijice, kese, stakla. Ovako izgleda borba sa zemljom našom. A šta je to? Pa neki tepi koji je sas sa zemljom. Ko zna kad je postavljen? Detaljen teri. Više ima ovih kutica od crva, to pecaruše ostavljaju, ili neke, ima sve. Nema pravi. Zmija se presvukla.